svjetlosti. Danas ćemo da pričamo o negi kose. Ja sam neko ko ima jako puno iskustva iz toga i stvarno mogu da vam dam neke informacije kako ja to radim i nešto što sam ja doživjela i neke stvari koje sam naučila uz put. Napravit ću čitav jedan serijal, zato što me je draga čitateljka, mislim da joj je na Facebooku, da se zove Believe, tako nešto. Pitala me kako, pa sam je rekla da ću da napravim video kako sam postigla onu moju srebrnu plavu nijansu kose koju sam imala, ako me gledate od početka, znači imala sam dosta dugo tu plavu kosu. Ubacit ću sliku ovdje pa ćete vidjeti. I onda sam ja nešto razmišljala i kontam, to me navelo da razmišljam o farbanju, farbanje me navelo da razmišljam o negi kose. Kontam da napravim je lijepo jednu malu seriju, pošto sam ja neko ko je bio svih mogućih boja odavde do univerzuma, znači i zelena kosa, i žuta kosa, i plava kosa, i crvena kosa, i brown, i koji god hoćete boje, znači ja obožavam da se farbam, tako da stvarno imam jako puno iskustva da vam prenesem. Pa da počnemo. Ovaj prvi video će biti baš konkretno o negi kose i kako ja negujem moju kosu. Ono što je esencijalno da znate, jeste da kosu ne treba da perete svaki drugi dan. Kosu je idealno prati, znači svake dvije nedelje. E sad, okej, stop, stani, stoj. Znači, znam da to zvuči pre svega grozno, zvuči lepljivo i prljavo, ali recimo ako možete da dogurate do 5 dana, do 7 dana, bar do 4 dana, to bi bilo idealno. Zašto? Zato što kada stalno perete kosu, vi svoju kosu isušujete. I ona nedovoljno, znači ne može da stigne da iz korena, znači iz svog, izbaci dovoljno tih njenih masti koje neguju vaše teme i vašu kožu, isušuju se krajevi, znači prosto voda je previše agresivna da i by the way nalazimo se u mom kupatilu, ako vam čudno zvučim. Voda je previše agresivna i stvarno ne treba da perete kosu svaki drugi dan, znači to je totalno ono neko psihodelično ponašanje. U zavisnosti od toga da li vam je, recimo moja kosa, moja frizura je dosta kratka i pošto ja jako puno koristim, ne znam, gel, spray, šta znam, znači ja definitivno ne mogu da izdržim dve nedelje. Ali recimo neko ko ima, ne znam, devojke koje puštaju kosu, ono, ne znam, do ovde, do grudi, šta znam, da, onako je neka jednostavna frizura, znači samo ono kao kosa ravna, jel? Možete da izdržite, možete da pravite neke frizurice, ne znam, da zaližete kosu, da pravite neke pletenice koje su i najbolje uspeju onda kada vam je poluprljava kosa, mislim prljava, jel? Nema izgovora i vidjet ćete, ja prvo kada sam to čula imala sam, u tom trenutku sam imala kosu skoro do leđa, do kraja leđa, znači baš dugačku kosu. I kontala sam, a brate, ako ja, znači počet će da me svrbi kosa, neće o to moći da izdržim, nema šanse. Ipak sam uspjela. Kako sam sačekala te dve nedelje, pa još dve nedelje, pa još dve nedelje, taj prag se pomerio i moja kosa se ušte nije više tako brzo mastila. To je jedna pozitivna stvar, bila je mnogo sjajnija, mnogo je bila čvršća, mnogo na dodir je bila nekako mekša, jača, ne znam kako da vam mislim. Znači, stvarno se osjeti to, jer te hemikalije su hemikalije i nema to što. To je prvi savjet koji mogu da vam dam, a to je da znači perete kosu na svake dve nedelje. I eto, barem duže od 3 dana. Znači, to je ono minimum, jel? Lično ja, znači, ono što je moj neki, kako ja radim, jeste da perem kosu sa nije bitno kojim šamponom. Znači, ja sad trenutno imam kod sebe ovaj Fructis Repair, imam ovaj Pantene Oil Therapy, Nivea, na primjer, šampone volim. Bitno je to, recimo, po mom mišljenju, da menjate stalno te šampone. Znači, da ne uzim sad jedan i sad taj 200 godina sperete s jednim istim. Znači, da dosta menjate, mislim da je to super za kosu i da onda možete stvarno onako da uzmete ono najhranjivije iz tog šampona. Znači, ja perem kosu sa tim najobičnijim šamponima. Nemam sad trenutno kod sebe, ali koristim najobičniji balzam. Znači, najobičniji ovaj balsam, ili ga nije, ili koji god nije bitno. Zato što je moja kosa jako, jako kratka i jako je istanjena. Znači, ovdje nazad ja imam skroz stepenost, ošišano. Znači, prosto mi nije potrebno ništa jače od toga. Ali, ono što ja radim posljednjih 10 godina, on and off, to je da sam ja lični frizer mog dragog, znači Ivana, a vi koji ga poznajete znate kako on ima kosurinu i kosurtaču, znači to je sve moja zasluga.
Ja se brinem o njegove kosi, postiću sad slike, ovdje možete da vidite. Njegova kosa je izuzetno zahtjevna, izuzetno gusta, izuzetno teška, izuzetno debela, ono, kao grivetina neka najveća. E, u takvom slučaju, znači ako imate takvu vrstu kose, gustu, prirodnu, dugačku, oštećenu recimo, mada on nema oštećenu, ali to može da se, znači ako imate jako oštećenu kosu, onda koristite ovo što ću sad reći. I ako imate kosu kao što je recimo Ivanova kosa koja je jako gusta i dugačka i on, znači, bukvalno je pere na svakih 7 dana, znači nema potrebe da nije se pere. E, u tom slučaju koristite ovaj proizvod. Znači, ovo je pakovanje za kosu. Ovo je nešto što je, znači, treba da stoji 2 minuta, ali ja preporučujem da stoji na vašoj glavi dok god ne završite sve što radite, ono ispod tuša, znači dok se obrijete, dok se izbanjate, dok se isperete, dok se nasapunjate, šta znam. Znači, ovo čudo, ovo je fantastično. Ivanu nije potrebno da, znači njemu ne znači onaj mali balzamčić koji meni za ovu moju kosicu, znači njemu je to ništa, on jedno to može da iscedi za jedno pranje i zdravo. Znači njemu je potrebno nešto što je mnogo deblje, nešto što je mnogo snažnije kao što je ovo. I ovo je nešto što koristite ako ste plavuša recimo, ako vam je kosa uništena, ako su vam krajevi uništeni. Znači ovo je mnogo, mnogo jače od bilo kog onog daily balzama koji imate da kupite. Zašto kažem baš ovo? Zato što sam ja probala i druge ove fruktisove i mnogo, mnogo su slabije. Imala je crveni kao za, ne znam, na ispiranje farbe kose, bla bla, znači to je sve slabo. Ovaj zlatni je najjači, znači to vam kažem iz iskustva. Kada mi je kosa bila u najgorem stanju, ovaj kada sam koristila, zahvaljujući ovom sam imala kosu. Tako da ovaj, ono, ultra savjetujem ovo. Tako da recimo, eto, osobe poput Ivana koji imaju takvu kosu, bukvalno je dovoljno u 7 dana jednom da operete kosu i onda stavite ovo pakovanje koje je ultra jako. Nije potrebno, znači, nikakvi, ono, kristali i ne znam ni ja šta, neke gluposti da trošite pare, znači, to je moje mišljenje iz mog ličnog iskustva. Znači, dovoljno je da kupite ovako jedno pakovanje koje je jako, jako snažno. I ovdje da ga stavite. Kako ga stavljate? Primijetit ćete kada ovo kupite ili ako ste koristili da je jako, kako da kažem, gusto, jako onako želasto, kremasto i nije tečno kao ni najobičniji, oni slabi balzami. E, to je trik da, na primjer, uzmete kosu i ovako stavite tu i onda uzmete onako malo, znači tuš samo malo da dodire voda i onda to onako razmazujete jer njemu je potrebno da malo uđe voda u njega da bi on mogao da se rasporedi po cijeloj kosi. I sa tim, znači, dobro, dobro utrljajte između svake dlake, znači između svakog korena kose, utrljajte ovaj i ostavite da stoji, znači koliko god da ste u kadi. Ja lično to ne koristim, meni ne treba kosa, koristim kad se ofarbam. Recimo kad se ofarbam jednom mjesečno, onda koristim to, stavim to. Šta radiš ti? I ovaj, zato što mi je onda baš potrebno ono, pošto sam se ofarbala, tretirala sam kosu, onda onako malo nagradim sa tim jačim pakovanjem. Ove, ali u suprotnom, znači, najobičniji balzam ja koristim bez ikakvih ono, jer stvarno mi je kosa stepenasta i istanjena, takva mi je frizura i to je to. Treći savjet koji ću da vam dam, a koji je, ono, mislim, možda čak i najvažniji od svih ovih, sve nije najvažnija, ima više, ima još, ali dobro, jako je bitan, jeste da koristite ulje za kosu. E, znači, ovo je fantastičan savjet koji, ono, zaista vam od srca, znači to sam sama naučila i iskusila, ne znam, ludilo razlika, znači kad koristite to i kada ne koristite to ulje. Ko recimo sad trenutno koristim ovo ulje, devičansko ulje, koje sam kupila ono i veliko i onda sam ko debil, znači ona velika od litra, ja tu se nešto ludiram i onda mi Ivan uzeo ovu malu pa sam lijepo presula. Također donala sam vam i ovu, da vidite, i ovo je isto super, samo sam ovdje istrošila sve. Ali i ovo je isto, isto super ulje. E, da ne mislite sada je to nešto jako fancy šmensi, ovo je isto, znači isto možete koristiti i ovo najobičnije baby Nivea ulje. Verujte mi, znači ja sam koristila. Bitno je da je ulje. To je jako, jako bitno. Šta radite? Uzmite lijepo ovo maslinovo ulje i pre nego što ćete da operete kosu, znači recimo prošao je koji dan i sad znate da ćete sutra prati kosu. Uzmite ovo ulje, sipate kao ludac, znači bukvalno cijelu kosu natopite sa tim uljem. Natopite do kraja, do kraja, do kraja. I uzmete češalj, evo ja recimo koristim ovaj češalj.
Uzmete ovaj češe i raščešete celu kosu sa tim uljem. Zavrnete nazad, znači u rep ili u punđu ili šta već, i tako furate ceo sledeći dan. Znači, bitno je da prođe 24 časa, puno 24 časa, da bi to do kraja ušlo i nahranilo u potpunosti vašu kosu. To vam od srca znači preporučujem, jer je jako, jako, jako hranljivo i ono odmah ćete primetiti razliku. Pogotovo znači žene koje blanjkaju svoju kosu kao što sam bila ja, znači to ulje je nešto što ćete, odlepit ćete. Znači jednom kad krenete da koristite to, nećete moći da se zaustavite, jer kad vidite rezultate koliko vam obnovi kosu, koliko je nahrani, koliko je hidrira, to je nešto predivno. Znači maslinovo ulje, znači bilo koje da nađete je super. Takođe, bademovo ulje je isto super, takođe kokosovo ulje je isto super, ali ako nemate to, najobičnije je ono kosili, nivea, bilo koje ulje, znači bitno je da je to bebi ulje, da nije auto ulje. Znači namažete kosu, sačekate, sutra operete, sve ok, cool ono. Znači samo je bitno da prođe 24 časa i da se to rasporedi po cijeloj vašoj kosi. Znam da, znači ja to prvi put kad sam rekla nekim ljudima, oni su bili frapiri, o, neću da idem s tim maslino ulje. Kad vidite rezultate, neće vam biti teško da idete s takvom masnom glavom, ali napravite to nekako kreativno, napravite neku frizuru, vežite neku punđu, ko da nikad ne idete zalit, znači sve jedno, niko neće primetiti, samo će vam kosa biti mnogo, mnogo sjajna, ali tako. Ali, isplati se. Da se vratimo na mene. Pošto ja, možete da vidite, znači moju kosu kako izgleda i moju frizuru koja je totalno čupala. Znači ja sam neko ko skoro svaki dan tapira kosu. I to je nešto što je jako loše za kosu. I što se mnoge žene i devojke plaše da rade. Ja jako puno tapiram kosu jer takva mi je frizura i stavim jako puno laka. Ja koristim ovaj, zato što, i to još nisam baš u potpunosti zadovoljna s ovim, mislim da mi on nekad nije bio najbolji. Probala sam Nivea, jako me svrbi teme od toga. Koristim skoro svaki dan ovo i koristim ove češe kako bi tapirala ovaj, možda čak i ovaj, ali više ovaj, kako bi tapirala svoju kosu. Ali čak i pored svega toga, znači čak i pored svega toga, kada primenim ovo što sam vam sve ispričala, znači moja kosa je totalno cool, znači sve okej, znači nemam nikakvih problema i ničeg. Znači možete slobodno budete ono kreativni sa kosom i nemojte toliko da se plašite. Jer to tako čujete na reklamama i ne znam nija šta i onda joj, nije to baš tako strašno, jel? Ono što hoću da napomenem, a što je jako bitno jeste, najviše mi je to bilo kad sam imala dugačku kosu. Znači ja sam uvek kao mrzim da se šišam, onda kao, znaš, ono, ću puštam kosu, procvetali krajevi, to da, a sve ono, znam da treba, neću da se ošišam, da bi imala dugačku kosu. E, to je jako pogrešna stvar i to je nešto što ne treba da radite. Ja vas toplo savjetujem da ne čekate nego da se ošišate. Zašto? Zato što kako je dlaka ovako, jel tako? I ona kada popuca dole, znači kada se splittinguje taj kraj, znači kada se razdvoji, on vremenom, ako vi ignorišete svoje suve krajeve, on se ovako sve više i više i više i više i više razdvoje i taj ta raspukljena, jel, taj raspucali deo se penje gore i gore i gore i gore. I na kraju ta dlaka otpadne. I vi nemate kosu. Znači, to se meni desilo. Zato što sam ja verovala u to kao ja neću kao da se šišam, ja ne verujem u to, to frizeri samo čim te vide, odmah će to šiša i šta znam. Znači, ono, total sam bila u tom fazonu. I onda sam ja tako čekala i kosa je počela da mi opada i bukvalno mi se rep koji je recimo bio volk i smanjio na ovolko. Znači kunem vas se. I onda sam na kraju morala da se ošišam mnogo, mnogo kraće nego što sam želala. Nemojte da čekate, znači čim vidite da imate te suve krajeve koji su ispucani, znači ne suve, suve krajeve mogu da se izleče. Tako što ćete raditi ovo što sam vam rekla. Baš kada vam je ispucala kosa, kada vidite baš taj prekid dlake, znači nemojte da čekate, znači idite i odrežite to ili sami ili kod frizera, sve jedno, znači da se taj ta raspucalost ne bi penjala sve više i više ka temenu. Druga stvar, u stvari ne znam sad već koja je stvar, koju ja radim, to je da skoro nikad ne sušim kosu fenom. Fen je također nešto što ne da isušuje kosu, nego ono ludilo. Kad god možete, sušite kosu na prirodnom, na vazduhu, znači ono na sobnoj temperaturi. Pogotovo sada kada je toplo, znači možete to da učinite, nema nikakvog ono
izgovora, zato što fen, stvarno, fen, pegle za kosu, vikleri na struju, sve te stvari koje ono kao uvrštavaju toplotu, jednostavno ne valjaju. Suše kosu, gore kosu, ako želite da imate, ne znam, talasastu kosu, bilo bi super da naučite one vintage fazone sa ovim onim krpicama, recimo pletenice ili recimo oni sunđerasti ovakvi roleri, znači to je mnogo bolja opcija nego da nego da koristite pegle i one kako se zove ono što se uvija kosa. Znači stvarno, eto, koliko god možete da izbacite te neke koji uključuju toplotu i sve oni kao što se sad reklamiraju i prodaju, oni kao, ne znam, sprej protiv kao toplote, ono za zaštitu od te pegle i šta ja znam, mislim, to je sve tako, ono, la la la. Definitivno je činjenica toplota uništava kosu, ali mnogo, mnogo brže, recimo, nego farba. Što ćemo objasniti i u nekoliko najednih videa. Jedan od najbitnijih savjeta koji mogu da vam dam, možda vam se čini kao osnovni, ali mnogi ljudi ne znaju to, jednostavno nisu naučili. A to je da nikada ne treba da češljate kosu kada vam je mokra. Nikada. Također, kada je mokra kosa, ona je mnogo osjetljiva i na dodi, znači ako vi sad izađete iz tuša, kosa vam je mokra i sad vi uzmete peškir i kao ono kao, ne znam, trljate kosu, ono kako nas uče kad smo mali, to je nešto što ultra šteti kosi, jer tada, pogotovo ako, recimo, jako je dobro kada perete kosu i da vam onaj završno ispiranje da bude, recimo, sa mnogo, mnogo hladnijom vodom, to je jako super zato što to zatvara tu, ne znam kako se to zove, tu vlas, jel? I zatvara je, ona nije, ne širi se, nije od toplote raširena i izložena tom krzanju, nego se prosto prirodno zatvori tom hladnom vodom i ona je zaštićena. To bi bilo super ako možete da uradite, znači to posljednje pranje da bude sa hladnom vodom, to je ispiranje. Ili barem krajevi da budu sa hladnom vodom. Znači, i nemojte tako da tresete, znači, kosu sa tim peškirom, zato što ga trljate tu jadnu kosu koja je mokra i nema ušte u sebi ni mazni, ničega, znači, potpuno je uništavate. Isto tako, uzmete mokru kosu pa raščešljavate, ono, čupate ove, kako se zove, čvorove i ono što vam je zamršeno, znači, to ne, nikako. Također, još jedna stvar koja je jako bitna, to je kada perete kosu, nikada, molim vas, znači to se naježim od toga, nemojte kosu da perete noktima, znači no, nikako, nego ovim jagodicama, znači ovim mekanim delom i prosto masirajte ovako, znači ceo koren vaše dlake, znači vaše kose, masirajte, jer kad tako nježno masirate, vi postičete ta svoja ulja, znači postičete tu mas da izlazi da koren dlake bude još zdraviji, još jači. A kada radite to sa noktima, vi bukvalno iritirate tu kožu, potpuno je ono, mislim, logično, noktima, ono, to je i neprijatno. Znači, kada vam je mokra kosa, kad izađete tek iz tuša, znači neka ona bude malo, nek se soakinguje, nek se otapa u tom peškiru, posle skinete peškir, malo ovako samo rukama protresete i pustite da se osuši. Nema potrebe da trljate, ne znam kako, krvnički peškirom i šta ne znam, znači nema potrebe za tim. Kada se češete, to je isto bitno, znači nemojte da kidate kosu, krenite od dole, od dole i penjite se na kosu. Zavisnosti, znači, da li puno stavljate ovog spreja za kosu, mnogo je bolje da pre nego što uđete u kadu da operete kosu, da raščešljate svoju kosu. Ako je to ikako moguće, ako niste baš se ono pretapirali, jel? Da ne možete to da učite. Recimo, meni je ovde super lako, zato što je meni ovde kratka kosa i sa šta ću ja za to da raščešljam, da ja samo stavim šampon, ono se samo raščešlja. Ali neko ko ima jako dugačku kosu, mislim da je prvo bolje da se raščešlja polako, strpljivo, znači deo po deo, i onda tek da uđe u kadu i da stavlja balzam, šampon, sve po redu. Eto, dragi moji, radnici svetlosti, ovo je nešto što mogu da vam kažem ako iz prve o negi kose. I dalje, znači, ću da pričam o farbanju, o posebnoj negi, znači za plavuše, za crnke, za crvenokose i da podelim s vama neke savete, neke iskustva koje sam sama stekla tokom godina. Puno vas pozdravljam i vidimo se.